I nekako mnogo se prebacila ta NBA na Euroligu, brate. To se samo igra 1 na 1. To je ono pick and roll ako vidiš, pa to je, razumeš? I pazi, znaš, šta je najčudnije? Što podivlje igraju ekipe, ima bolji uspeh. Tu je Paris, niko nije znao za Paris, pa Paris uzme, brate, Paris igra totalno atipičnu košarku i svi su mislili, otići će Shorts, oni će, koji što dođe ovaj Hifi do juče igrao, gde je igrao u Bačkoj Palanci, igrao basket 3x3, razumeš? Dođe i, brate, on igra Euroligu, on dođe, pobedi Partizan tu, ja sam bio na toj utakmici. Zivče, može li se onako u frizuru da se igra ozbiljno košarka? Eto viš da može, brate. Ne pitam možda to. Onim pravi fintu, oni malo, fintav sa frizurom. Brate, ja bih ga kod nekog barbera, kod ovog poslovio, kod Zmaga da ga šišam Zmaga u frizer, pošto on daje ti pridevi. Smevač, frizer. Smago će da ga napravi Tomas Zdravković. Zalisao mi ga. Ima da ga napravi pjesmu. Zalisao mi ga, svoju kosicu drenom. Zalizao bi ga, brate, i dao bi mu šansone da peva po Ljubljani.